To je priča o Dorćolu, o Beogradu, o jednom vremenu 80. godina, o jednom romantičnom poimanju i Dorćola i tog vremena. I na koncu konca, Isolero Džamba je isto jedna, ja ga doživljavam kao jednog desperadosa, jednu poetsku dušu, ali jednu osobu koja je bila i grešnik i ubica i kriminalac, što nije nešto što je... Znači, mi stalno imamo taj problem, kaže, evo Južni veter, evo ubice mog oca, evo ove serije neke, ne znam, pa se promoviše kriminal, pa će nam deca skrenuti s puta. Nije tačno.